Evo nas ispred jedne od učionica gde se postavljaju, odnosno menjaju prozori. Škola je sva, da tako kažem, u radu, pa ću da vas zamolim o kakvim se sve poslovima radi, koliko sve ovo para košta, ko finansira, kada će radovi biti završeni? Ovako, mi smo imali veliku površinu školske imovine i zgrada u selu Crnopšte. Zbog koridora 10, prvo je odbijena zahtev da, zato što se ne ruši cela škola, i u tim po propisima škola ne može da ostane pored autoputa. Da, ovo, tako da smo mi sredstva zbog te velike površine obezbedili od koridora za preduzeće za puteve. Znači, sredstva su obezbedljena i ona nisu mala, preko 40 miliona, znači oko 40 miliona i nekoliko hiljada. Mi smo ta sredstva videli da možemo da izgradimo jednu novu školu u selu Stanišenje, zato što nećemo kupovati lokaciju, imamo plac sa voćnjakom jednim, tako da ima mesto da se izgradi potpuno nova škola sa velikim dvorištem, i da će ostati para, i zato smo prešli da uradimo i stolariju u matičnoj školi. 50 godina ova stolarija je dosta stara, prozori se ne otvaraju, ne funkcioniše, duva na sve strane, vrlo teško se greje. Iz tog razloga smo se opredelili da uradimo kao drugu stvar stolariju u matičnoj školi. Tako da su sredstva na taj način obezbedjena, sva sredstva su uplaćena već, nalaze se na našem podračunu i mi smo u situaciji da promenimo celokupnu stolariju u matičnoj školi. Tako da nije bio problem za ova sredstva i mislim da radove treba samo da, malo smo sa tenderom zakasnili, da bi trebali do 1. septembra, do početka školske godine, da budemo potpuno spremni i da deca u nove prostorije, zaista će to biti lepo, sve lepo funkcioniše, da se otvara, lepo izgleda, bit će toplo na jesen, tamo na zimu, i mislim da smo potpuno sa tim zadovoljni. Da razdvojimo dve stvari. Dakle, dobili ste sredstva za novu školu. Ajmo najpre tu da raščistimo sve. Lokacija gde će biti? Lokacija je u selu Staničenje. Znači, to je gde je stara škola. Imamo veliki plac, tako da možemo da izgradimo tamo novu školu. Mi smo uradili projekat kako će izgledati ta nova školska zgrada, jer je osmorazredna škola. U selu Staničenje će biti osmorazredna, a u selu Crnokrište ostaje četvororazredna škola, jer smo naveli 10 razloga zašto je to tako. Zato što prvi i osnovni uslov je da bude dece. Više dece ima u Staničenju i naravno da to je bio osnovni razlog, a ima još 7-8 drugih razloga zbog kojih imamo struju, vodu, sve ostalo ono što je potrebno da bi škola mogla da funkcioniše. Dakle, 40 miliona ste dobili od? Dobili smo od preduzeća za puteve. To, od tih 40 miliona koliko ide na školu, koliko će ovde biti? Na školu bi trebalo da se izgradi, mi planiramo negde prema našim planovima i konsultacijama sa stručnjacima, da tu treba negde da bude do 12 miliona. Ova stolarija košta oko 9 miliona i naravno da možemo da izračunamo da će ostati još para, da planiramo da uradimo projekat smo dali da se radi, tražimo ponude da se uradi projekat za grejanje. Hteli bismo da promenimo kotlove, isto su i oni stari, da počne grejanje, odnosno da pripremimo, a imamo sredstva da bar počnemo, uradimo, znači i kupimo kotao, da bude grejanje na pelete i sečku. Tim bismo rešili problem ne samo naše škole koja ima problema sa grejanjem, ovde skoro neće biti, znači, voda toplane, da bismo mogli da očekujemo priključivanje na taj vod, ali znači očekujemo da ćemo rešiti problem time što bi rešili vrtić Prvomajski cvet, znamo da je isto i on kuburi sa grejanjem, i znači da grejemo matičnu školu, a ostavili smo jedan izvod, i tako planiramo u razgovoru sa lokalnom vlašću, da ostane, da buduće vreme, za neku godinu možda, sada smo prenatrpani svim ovim poslovima, ja sam počeo da radim na prikupljanju neke dokumentacije da se uradi i sportska hala. Dvorište je veliko, a mi imamo samo adaptirane prostorije za fizičko vaspitanje, inače je jasno da je to daleko od sportske hale. Samo još dva detalja. Škola u Crnokrištu, pretpostavljam da ćete i tu malo da je sređujete, tamo će biti za 4 razreda. Tamo je za 4 razreda. Kada očekujete bude završena ova nova škola u Staničenju? Mi smo računali da će ona biti gotova do 1. septembra. Međutim, znate kako je sa tenderima, kasnilo se, nismo imali lokacijsku dozvolu, ja mislim da do kraja ove nedelje dobijamo lokacijsku dozvolu i da posle toga mora da ide tender mesec dana.
Bilo bi dobro ako bi bila za dan škole, pošto je to jubilej 50 godina postojanja škole Dušan Radović, i onda bi bilo zaista jedno slavlje i za 50 godina.